kako kažu, što si niži, pički si bliži. I kako ti sa 14 godina posle ovakvih izjava da ne izgubiš? It's only game! Da je OutPlayera, a je prije Forta. Jel me opet nešto prozivao? Šajem se, ja mislim da je presto mene sad. Iako možete skupi sad materijal opet. Nemoj Sharke, molim te, bit ću dobar TikToker. What the fuck? Sharke tam, krenem do pecke. Mene opet i nije me bilo 3 mjeseca jer me nešto ovih dana bolio kurac da radim videe, ali sam emotivan i sažalio sam se kad sam vidio da streameri nemaju na šta da reaguju, pa reaguju na nove klipove za bilje. Ko bre nema na šta da reaguje, si vidio da je GJ danas? I baki novi video. Ali dobro, pravo je. Niko ništa ne snima, druže, ovo kad izađe, ovo izađe jednom u nedeljno, ili jednom mesečno izađe neki video da nije Goldenito. Nito. A šta ćemo da reaguje? Goldenito novi... Evo me! Jebi ga. Video, opa! Zašto tipa lubenice po bazenu? Nevjerovatno. Jel možete vi da vjerujete da su lubenice po bazenu? Evo ja ne mogu nikako. I to ne dve, nego čak 3 lubenice. U momentu kad sam to... A, bukvalno. To zapazio u glavu mi je zvanilo sam. Šta je ovo sad, jel moguće ovo, kako ovo se desilo? Moguće ovo, kako ovo se desilo? Šta je ovo sad? Sad bukvalno svi klipovi koji su mi dosta... Brate, ali realno godinu se najviše trudi. Da, najviše se trudi. Stavi 3 lubenice u bazen i snimi video. Uzme kaj bu limuna, ubaci u bazen, snimi video. Sad bilo nevjerovatni padaju. To je baš jebeno. Jeben trud. Uvod, više mi nije toliko nevjerovatno to što u Turkmenistanu postoji krater koji gori neprestano već 48 godina. Jer i dalje gledam ove 3 lubenice u bazenu i jebeno ne vjerujem. Kako ovo se desilo? Šta je ovo sad? Kako ovo? Kako ovo se desilo? Kako ovo? Šta je ovo sad? Nemoguće ovo. Šta gleda čovjek krinđare? Nogata isprozivao, bro, neka malo. Počeo isprozivao. Lako, Nogata tek se vrati odmač u dramu sa Goldenitom. Goldenitom. Nogata u dramu sa Goldenitom. A to ako se desi, to definitivno nećemo da ispratimo. Jer nas ne interesuje kad se ljudi vređaju. Jer mi na ovom kanalu samo pravimo šale na tuđi račun. Kad neko izvali glupost, mi u njega uperimo prsti, smijemo se i sve glave. Meni si isto javila kladionica, odmah sam odbio, nema tu šta. Jer smiješno je kontakt i umalo da propustimo još jednu stvar. I aj kak ja sad da izdržim, a da to ne izmimujem 30 puta. Pa ti pa gutaš šlajm, jesti lud? Pa ja to ne bi uradio u životu. Ne iz potrebe da te ponižavam ako nisi zaslužio, nego iz potrebe da se svi tu i tamo malo nasmijem. I drugi znaju praviti šale na moj račun, pa se ja ne nađem uvređeni. I kako ja tebi da odgovorim na ovo? Šta ja mogu tebi da kažem? Da ličiš na guha. Al dobro, ovdje... Ovdje ga je pretero. Ja da sam OutPlayer, ja bi se ovdje uvredio. Ja stvarno malo pretjero. Mislim, bez zajebancije, sad moraš imat neke granice. Bravo! Ne, debilu, mene ovo nije smiješ. Zašto ne, kaži mu sad. Samo kaži svašta. Voliš da me nešto toliko zaboli? Zašto diraš tu gdje sam najranjiviji? Postoje li nešto što je za tebe sve to? Porodica se ne dira. Za Mukija brž bre mamu ti jebem bez obraza. Što je on mene opsovao bez ikakvog razloga, majku? Jebem i njemu majku i ovom drugu. I majku i mačku. Da se majke, porodce psuju. Ali ovo što mi je opsovao mater, kad ga vidim uživo, pljusnut ću ga što sam u glavu. I to je to. Porodica se ne dira. I sad se vi pitate kakav je to čudan put od porodica se ne dira do porodica se obavezno dira. Ali odgovor je jasan ko dan. Nemam pojma, buraz. I on se to uvredio, životno se uvredio kao da sam mu, ne znam, majku opsovao. Samo znam da ne bi bilo loše da se otvori peticija za gašenje ove zadruge na YouTube. Gdje jedni psuju majku, a drugi prijatelje fizičkim obračunima. Jer je peticija i skupljanje potpisa ponekad jedini način. Gledaj koliko imamo potpisa, brat. 132.000 potpisa. Pišamo ti u... Pored toliko lijepih stvari mi treba da budemo nekulturni. Evo, čak sam našao i pjasmicu koja će sve zajedno da nas ujedini. Zar više nije došlo to vrijeme da budemo malo pozitivniji? Dosta više negativnosti na ovom YouTube. Jedini. Zar više nije došlo... Prvi put vidimo ovu sliku ovako u full HD. Došlo to vrijeme da budemo malo pozitivniji. Dosta... Ko su ovi ljudi? Ajde vidimo. Idemo redom. Cile? Imperator Dex Rock? Cone? Ovo je nešto telefone rešava. Dule PCX? Andrija Jo? Košarkaš onaj? Triki? Triki? Ili tiki? Triki? Bake? Šta da jedem? Omčo? Vanimi? Ne, Omčo Nedim? Vanimi? Oni mi je mnogo ličenji dvojica. Juka?
Ovo je ono što kao peva nešto za... Vicoštaj. Džota. Džotu nisam ni vidio od srca. Je li ovo nugato ovdje? Čekaj, ne vidi se od moje glave. Je li ovo nugato ovdje, jevo? Jeste ovo nugato. To hoću da... Koja je ovo godina bila, jel zna neko? Koja je ovo godina, ljudi? Je li ovo 2017? Slika iz 2017 ili 2018, 2019? Ja mislim da je ovo 2017, pazno, jer ja sam 2018 krenuo da snimam. Kako se zove... I tek nego ono 2019. mislim da sam tek došao na prvi kao taj BTF i to. 2018. E, ja sam tad krenuo da snimam. Nisam bio tu. Da čujem, vidiš da se može i pozitivno. Vreme je da se okrene nova strana. Brž bre mamu, ti jebem bezobrazno. Aktivnosti novom YouTube-u. Ali kako me promenio facu sada? Hoću da čujem, vidiš da se može i pozitivno. Vreme je da se okrene nova strana. Brž bre mamu, ti jebem bezobrazno. Pa poslije ako te neko isproziva da radiš stvari koje si govorio da nikad nećeš, moraš nekako da nađeš način da mu odgovoriš, a da ne ispadneš još jadniji. Evo da kažem samo na temu mog promovisanja kladionice. Ja sam sve vreme bio protiv alkohola, pušenja, droge, kocke, sve to. I oni su mene prozivali, tako da sam ja rekao... Ma u ovoj zemlji se ne isplati glumiti da si dobar čovjek. Glumim tu nekog lažnog moralistu 3 godine na internetu. Govorim kako je kocka smeće. Govorim kako ne treba da pušite. Govorim kako ne treba da pijete. Govorim kako se porodica ne dira. Nisam od toga vidio ni dinara. Tako da sam ja rekao, voli me ceo k***, vrate, sad idemo punja! Vi koji sad pričate da... Ne, kapiram da oni dalje stoji iza toga da su te stvari loše, razumeš, ali jebi ga. Kogod je dobio ponudu koju on dobio, ili ja, ili bilo ko od nas koji je ono, da kaš kao kocka mu u streamu i to svi bi prihvatili. Lupi Jorgo, moment niste čuli u životu. Ne serte, molim vas. A kako ne bi ti sigurno moraliso, Buraz, ajz dođu ti kao što je, evo ti je Buraz, imaš, lupam, lupiću cifru, mesečno, brate, 50.000 evra, i ti buš u zonu, ne, ja to neću da radim. A svi ostali već to rade, brate, za ono 1.000 evra. Ali nije ni bitno, svako to rade, razumeš? Naravno da ćeš pušiti fuzonu, ba to, jebi ga. Da ispadneš cool ako te neko isproziva za žvakanje žvake otvorenih usta, pa odgovoriš mu žvakanjem žvake otvorenih usta. Jer jači odbrambeni mehanizam ne postoji. Šta rekao si mi da sam nevaspitana seljačna? E sad ću biti duplo veća samo da bi ti mislio da me ne... Ovo ko bi rekao, ne svaka mu čast iskreno. Otiče tvoje mišljenje. Buraz, okej, budu duplo veća seljač. Stvarno nemam ništa protiv. Pljuni tamo u čašak, pljuni. Kad žvaćite žvaku u društvu ili na nekim vidovima javnih nastupa, potrudite se da to žvakanje bude suptilno i obavezno žvaćite zatvorenih usta. A ne da tvilica ispada iz ležišta i vraća se nazad 30 puta po minuti. Jer je žvakanje otvorenih usta nekulturno i neprijatno po druge. Plus to je jedan od glavnih razloga zašto vas profesori izbacuju sa nastave. Jel ti nikad nisi žvaku žvaku družiš? Al kad malo bolje razmisliš, bolje da žvaćeš žvaku kada si na rejvu u 5:30 ujutru na 4 eksera i 32 piva, nego da smrdi iz usta. Ček, da li je ipak bolje da smrdi iz usta ili da žvaće žvaku? Smrdi ti iz usta. Ček, ajde, ajde. Ajde. Mislim da taj odgovor možemo definitivno da nađemo ovdje, jer na jebenom TikToku možeš da vidiš sve što te zanima, ali isto tako možeš da vidiš i sve što te ne zanima, možeš da vidiš prosidbu. A isto tako možeš da vidiš i prosidbu. Giftajte nas ljudi! A isto tako možeš da dobiješ i odgovor na pitanje da li je zdravo žvakati žvaku. Prestani da žvaće žvake, a evo i zašto. Žvake sadrže aditiv S171 koji je štetan za naše crijeve. Kada žvaćemo žvaku, dajemo signal telu da ćemo da progutamo neku... Žvaćeš žvaku? Ne žvaćem, gospođo, žvaku. Molim, nego šta žvaćeš? Ali koliko random tema, a napravio mnogo dobar ono... Dobro se bacio od ovog. Nemoj mi ljackati, izvinite. Malo ću da mljackam sada, znate. Odmaknut ću mikrofon da ne čujete mljackanje. Pauza, brate, samo da jedem, izvini, jebiga. Jebao te tikedo, a pusti me da jedem. Ono, u žvaku, bre, ja mislim da on spava sa žvaku. Čekaj, ne vidite me. Ovako. Ja ovo kad se komentariš sa ovog, bre, goldenitovog, onog malog. Izvini, jebiga. Jebao te tikedo, a pusti me da jedem. Ono, u žvaku, bre, ja mislim da on spava sa žvaku. Ne, 100% žvaće dok spava. Tako da kogod želi da se sažali na ovu jadnu izmasakriranu žvaku, sada je moment. Jadna žvaka. Mislim, ja kad vam kažem da ove osobe stvarno imaju problem, kogod se sprdali, ja stvarno smatram da ove osobe
im se treba pomoći. I nisam Sharke, ali ozbiljno mislim da ovaj lik stvarno ima neki zdravstveni problem. Tako da će snimiti 300 videa, kako mu govorim sve najgore. I još jedno pitanje, ko po vama ima veći zdravstveni problem? Lik koji neprijatno pleše na TikToku ili lik koji već 3 mjeseca proziva ljude za koje smatra da imaju zdravstvene probleme? Već 3 mjeseca kako proziva Marka. A ja? Ja sam... vidio obilje kritičnih stvari na TikTok, tako da su mi kriterijumi za dobrog TikTokera odavno pali sa jako visokih na jako niske kriterijume. A i djevojkama kriterijumi. Jako niske kriterijume stavio u česu. Kriterijumi za dobrog TikTokera odavno pali sa jako visokih na jako niske kriterijume. A i djevojkama kriterijumi padaju jer ne muškarci više nisu kao što su nekad bili. Pusti prst ako bi bila sa nekim ko ne zarađuje, ali se trudi da nađe posao. Izgled, pare i veličina. Pare. Pare su ti najbitniji. Spusti prst ako bi bila sa momkom koji ne... A lađa isto problem. Auto. To je jedan razlog zašto mi je bilo lakše da prelomim to da budem uvedi s njom zato što znam da nije samo zbog pare. Pare su ti najbitniji. Pa čak i da jesi youtuber jer imaš para kogovana. Opet sa djevojkama imaš manjka samopouzdanja jer te i dalje muči odgovor na samo jedno pitanje. Ajde ti samo reci stop, može. Molim? Što anakonda? Molim samo montažu da kada budemo montirali ide ona brunc. Što anakonda? Mislim dobro ti je rekao, daj djevojčice ozbilj se malo. Između A2 kaže prsta bez ikakvih problema može da stane naš prosječan streamer kada ga okreneš horizontalno. Šta ja sam 126 cm ima ljubav. Dobro! A jebi ga, nemoj da ga zajebavate to što je nizak. A nemoj da mu se smijete to što je nizak. Dođe Česa u klub, pošalje mu kuljo bocu od 3 litra, boca od 3 litra i Česa iste visine. Za maloga konobar ponije umjesto boca. Znaš kako kažu, što si niži, pički si bliži. I kako ti sa 14 godina posle ovakvih izjava da ne izgubiš samopouzdanje? Poslije je da ona sjedi kraj tebe, pravit ćeš se da ne vidiš to što periferno i takako vidiš. Jer znaš da je Benoni približno ne zadovoljavaš kriterijume. Da, baš ima vibe nekih starih pesama. Baš ima vibe nekih starih pesama. Pa upadneš u depresiju i napraviš prvu kardinalnu grešku. Rješenje svog problema počneš da tražiš na Googlu. Niko ne zna da penis može narasti za 6 cm za samo 7 dana. Radi... Ali ovo žvakanje. Te ovo svake noći i vaš penis će rasti dok spavate. Kliknite ovdje da saznam... I onda se pojavi ono ko sunce poslije kiše. Ko spas u zadnji jebedni čak. Ko je ova? Ko baka prasa iz 2018. koji te udario po ruci kad si krenuo da odigraš Real iz X-a u dvojku. Jednostavno da vam kažem zašto se jako protiv kockaja. I rekao ti da nikad u životu ne treba da se kockaš. A da ne iskoristiš njegov kod. Dakle ona se pojavi... Moj kod, kod GUH ljudi. Lako outro. Keydrop kod GUH, Rubet kod GUH, svi ostali sajtovi kod GUH. To na kraju Golden i tog videa, pojebena svjetlost na kraju tunela. A reci mi, da li misliš da je veličina bitna? Veličina nije bitna. A i muškarcima kriterijum padaju jer ni djevojke nisu kao što su nekad bili. Nekad si mogao da joj priđeš sa ružom i da unaprijed znaš kakva će njena reakcija biti. Hvala za ruže, volim ruže, volim ruže, miris ruža, prelep. Lik je ono prvo bezobrazan. Znači što mi govori girl, kad nisam girl. A za kraj da izaplaudiramo ovim ljudima što su podržali kanal. A naravno i ovim drugima što ne samo da gledaju videe nego su još i subscribe-ovani. Koji ste vi jebeni care, ovo vam neću zaboraviti nikad. Častim pivom kad se sretnemo u Australiji. Bude li vas dirao neki youtuber, javite da udaramo raket. Dajte šta je Outplayer stavio. Ovo i napisao 100 eura do petka, druže. Znači ne smiješ ovo izbaciti. Bolje da mi nema u klipu nego da ovo bude. Znači nemoj izbaciti i nema raketa Outplayer. Nema raketa. Dobar video, dobar video. Da mu doniram ljudi 2 evra da mu ubaci u video. Ili mora neka određena svota da bude. Prvi to 50k, prvi 100k. Trovo guru, trovo ambasador. Stavljam se u video. 5 evra šaljem dosta moj. Da nije kocke, ne bi imao ni toliko.